Šta vi mislite? Adam Džogani, brat Lune Džogani, veoma je vezan za svoju sestru, pa je za najpopularniji portal Srbija danas prokomentarisao ponovni ulazak Džoganijeve. Za ulazak sam saznao pre desetak dana, pa super, neka ide, samo da ne kvari Gagi u prijateljstvo i da se ne svađa sa njim. Samo to ne bih voleo da gledam, a za Lunu i Marka ne znam, ali vidim da i dalje oni osjećaju nešto, rekao je Adam za Srbiju danas. Po svemu sudeći Džogani misli da se emocije bivšeg reality para nisu gasile, i nadovezuje se na to da će oni da se pomire i da je to dogovor i plan i da će nakon toga Luna napustiti imaginarijum. A da li će se Marko Luna zaista pomiriti kao što on rekao i nastaviti svoju vezu? Ostanem da vidimo. Znači vidjet ćemo da li je Adam u pravu, ali s razlogom verovatno govori sve ovo što govori.